Nema slike, nema ni tona. Poslanici i dalje ne pristaju da rade ukoliko ih ne gleda cela Srbija. Problem ni posle sat vremena razgovora nije rešen. Oni traže direktne, a Aleksandar Tijanić nudi odložene prenose. Kompromis je ponudila predsjednica parlamenta. Formiranje jedne grupe koja će predložiti kako da obezbedimo javnost u radu. Ona neće biti prekidana ni u vreme rada te grupe, naprotiv, ali se moramo složiti sa tim da kompletan rad u parlamentu nije uvek od takvog značaja da građani moraju u svakom momentu biti direktno obaveštavani o tome šta se to događa u parlamentu. I prvi čovek RTS-a smatra da bi rad parlamenta trebalo da bude javan, ali ne preko njegovog, već nekog novog parlamentarnog kanala. Zanimljiv sastanak, na momente buran, na momente konstruktivan. Zaključak, televizijski prenosi treba da postoje, javnost mora imati uvid u rad parlamenta, ali gde, koliko, kada i kako treba da predloži radna grupa. Tijanić nije želeo da odgovori na pitanje šta je to tako burno bilo na sastanku, ali je to otkrio lider Nove Srbije Velimir Ilić, koji se iza zatvorenih vrata žestoko sukobio sa prvim čovekom RTS-a. Njih dvojica su razmenjivali teške reči, a Ilić mu je, kako kaže, rekao da zna kako se dodvoravao bivšoj vladi. Saša Tijanić, koji smatra da je javnom servisu preče da prenosi svadbu 48 sati, da radi svadbu u vreme čiste nedelje božićnog i uskršnjeg posta, da bruka srpski narod, da ga jednostavno ruši njegovu tradiciju i kulturu. Koji normalan čovek se venčava u čistoj nedelji posta? Da je to sramota što je došao sa takvim predlogom, da se bruka, da je bio jednostavno na svakoj vreći zakrpa. Evo, kako se koja vlada promeni, on je uvek prvotimac. Pa dosta više Saša Tijaniću. Ima još ovde ljudi koji nešto znaju o televiziji. Prema tome, on izgleda robustan, jak. Rekao sam mu da ja nisam Čedomir Jovanović, da možda priđe da udari šamar. Prenose traže i radikali i na